pre svega hoću da se zahvalim građanima Srbije na požrtvovanosti, na tome što izlaze u značajnoj meri na izbore, na tome što je, bar što se tiče vladajuće koalicije i stranke koju vodim, kampanja bila čista, da čistija nikada nije bila. Pošteno smo se borili, vidjet ćemo, očekujem neizvesnu borbu, tešku borbu do poslednjeg glasa, ali verujem na kraju krajeva da će ljudi izabrati budućnost. Ukoliko budemo, ukoliko se dogodi da dobijemo narodno poverenje, verujem da ćemo se približiti evropskom životnom standardu u narednom periodu, da ćemo nastaviti svoj evropski put uz poštovanje tradicionalnih i prijateljskih veza i sa Rusijom i sa Kinom i sa svima drugima, i prosto mislim da su pred Srbijom dobre godine. Ukoliko ne dobijemo većinsko poverenje naroda, večeras ćemo čestitati našim protivnicima, nećemo da tražimo izgovore u svemu i svačemu, niti alibi bilo kakav ukoliko do poraza dođe.